Gledaj ovako što se tiče hidriranosti. Svetska zdravstvena organizacija preporučuje se pije litar vode na 25 kg telesne mase kada nije leto i kada ne treniraš. Što znači? Ti 75 kila recimo imaš, da. 3 litre vode. Sad sačekajmo. Znači, ali... To je znači neka preporuka koja je suviše opšta i suviše generalna i totalno nebitna, po mom mišljenju. Najbolji način da proveriš da li si hidriran ne je u WC-u. Odeš, ukoliko ti je mokraća, skroz bela, prozirna, skroz, znači fazom kao voda, onda si previše hidriran, recimo. Ukoliko je onako baš brown i zaudara baš dosta, onda si baš dehidriran. Ukoliko je onako zlatno-žuta, super si. Nekim ljudima je potrebno manje vode, a nekim više vode. I ne treba se nalivati. Ako kažeš nekom čoveku koji je pio litar vode do sada, moraš da piješ 3 litre. On nema šanse da pije. Ti možeš malo po malo da mu povećavaš količinu vode koju pije i da bi on došao od toga, jer u principu veća količina vode retko kad može da ti nešto šteti. Naravno, ti možeš da se ubiješ od vode. To su uglavnom psihijatrijski slučajevi, popiješ 35 litara za sat vremena i ubiješ se, zato što suviše razrediš krv, odnosno koncentracija elektrolita u krvi ti bude suviše mala i završi, stane ti srce. To se neće desiti skoro nikada nikome, ali veća količina vode, obično ljudi koji piju veću količinu vode, izgledaju mlađe, koža im izgleda onako sjajnije, malo zategnutije, tako da nije loše piti vodu. Ali ne treba sebe nalivati